Ljudi, dobrodošli u PEG, krenuo je Fight Week, čekamo subotu da se zabavimo kako treba. Sad ću da vas upoznam ovdje s jednim malim, ovo je jedan mali džinovski miš moj, s kojim se ja igram stalno ovdje i bacam u lopticu. I ona uživa najviše u tome, a i ja sam najsrećniji kad je ona srećna. Pa ona je već 2 godine kod mene. Da, 2 godine će sad za koji dan. I tako živi tu sa mnom i sa mojom djevojkom. Jako je dobar i poslušan pas. I ona je jedna mala ženka pitbula. I cijeli život sam sa pitbulovima. I cijeli život ću biti pitbulom. Tako sam se navikao. Tako mi se sviđa. I mislim da su jako zahvalna rasa i za održavanje, i za ljude, i za... E sad, jedino za druge pse, ali ona nije ni za druge pse, jer je socijalizowana. Od kad je mala bila, šetala se, igrala se sa drugim psima i onda je skroz socijalizowana. Jedino malo mužijak je velike, ne voli kad je smaraju, hoće da ih opomene i ugriza, ali nije baš doća spokojlje. Kao i svaka ženka. Moj prvi pitbull je bio u Tivak. Držao ga je neki jedan čovjek, ajde ga ne imenujem sad. Za borbe ga je držao. I onda jedan moj prijatelj je kod njega išao često tako da gleda te pse i to. I onda mu je predložio mu je on da ga uzme, jer mu je bio pretežak valjda, kilažom, oni isto imaju kilažu i on je bio pretežak, imao je preko 25 kila, to je za pita. Ne, više. Bio je pretežak za pita, preko 25 kila imao i onda nije mogao da stigne da mu skine kilažu. I onda je htio da ga ubije, kao svi oni, znaš, samo uzme sačmaricu i opali ga u glavu i vidimo se. I onda sam ja tražio, bukvalno je bio uslov, ili da ga on upuca ili da ga ja uzmem. Ako nećeš ga ubiti, vidi, pa da će sve izgoreti. I doveo sam ga kući i to mi je bio prvi pit. I kad sam vidio koliko on dobar bio, a bio je pas za borbe, koliko je bio požrtvovan za gazdu, imao je bukvalno robijaški stav imao. Znači, cijenio je slobodu mnogo više od svih ovih pasa posle njega. Tad sam se zaljubio u pitove i samo njih. Volim sve pse. Svi psi su mi mili, volim generalno životinje. Ali pitovi su mi... Ne može nijedna rasa se poraditi. Češ da trčiš za lopu? Bukiša, vidi. Vidiš. Može. Dobro, nema. Ja ti, Sale, svaku noć ođe sa djevojkom i sa njom. Bacamo je lopticu, ona trči ovako. Nego nema noća s nikoga ođe, generalno krca to djece i ono... Baš je puno šolsko dvorište vazda. Ima ona tu dva neka drugara mala. Nije mala, jedan je Kane Corso veliki, a jedan je, ne znam koja je rasa, neki lovac, mali. A, ajde Mišu. Evo ga. Ovo mi je prvi pas bio u životu. Svao se laki. E kakav to burazer bio. I ubilo ga je auto, tako mi barem baba kaže, pokojna, tako je rekla, to jes. E sad, što se s njim desilo? Ja mu tijelo nikad vidio nisam. Moguće da je njegova sudbina bila skroz drugačija, nego ajde. Kako sam plakao za tim psom, ja ne znam hoću li plakat za nekim iz familije, koliko sam... Mali sam bio, baš kad je kagao tu dakle. Živjeli smo tad na Kosovo, nisam ovdje živio. Ni na Srenovo, ni u BG. Nego na Kosovo smo živio. Ovako kad je fight week mi je bolje kad sam sam, ali ovako mi nije bolje kad sam sam, ja volim da se družim sa ljudima koje ja izaberem, da se družim i
prija mi da odem, pogotovo s njom, kažem ti, meni je jako bitno da imam neku bilo kakvu vrstu odgovornosti prema bilo kojem živom biću koje zaslužuje. Pa ona zaslužuje to, ona meni to vraća i mi se tako nadograđujemo jedno drugo. Prija mi da... Miš, smo li tu, a? Sale, treba ovo da snimiš, da kažeš ljudi. No, nisu sad došli, do sad smo bili van. Glavna zvezda. Da, zvezda večeri. Još Mišan, da izađeš na meč i to ti je. Ljudi, vidimo se u dvoran jutra. Neđe oko 3 sata. Lagano. Pozdrav. Dobrodošli u Fight Company, sad ćete pogledat završni dio priprema, skidanje kilaža, malo vijača, malo shadow box, uživaj. Ako se toko može reći. E ovako ti je mene mama naučila da vidi. Ima svakakvih veza. Svakakvih čvorova, ti to znaš. Ja ne znam ni mornarski. A možda ga i znam. Znaš koji znam, onaj brate, za vješanje. Za vješanje. E, samo zatezni ovaj. E, onaj. To... A nema što je? Što, kao da sam od šećerne trske. Nema što. Ja izgledam i sam sa boljim udaračom radim. Tako barem. Kako kažu. Trener i on. Alaj. Imao je stvarno, brete, da dođe meč pa se raspadnem od trske. Ajde. Ako je i to suđeno, neka bude i to. Iako ja ne vjerujem u sudu, nego striktno u rad i zalaganje. Nešto da radi. Samo. Rus. Znaš koliko ima amaterskih mečeva u Muay Thai? Puno. Koliko je reći? Baš te zanimljivo. 70, 80. 200, a u boks ima koliko? Preko 50. 50.
krenuo je na MMA. Najmanji ođe, a bio sam. Znaš kakva glava. Vrlo. Pa očekujem, realno, gledao sam kouča kako se pripremao za to jest kako prolazi na ovim pripremama i to, i stvarno očekujem jedan odličan performans od njega i najdamo se tome. Svetsko za tri nedelje, 20. novembra mi je prvi meč i stvarno nikad jači nisam trenirao i nikad spremniji nisam bio, tako da u suštini realno ne preterujem, ali očekujem zlato i onda od sledeće godine da krenem profi i to je plan u narednih godina dana. Gotov je trening za danas, malo smo se preznojili, sad ćemo do saune malo, dodatno još da se preznojimo. I to je to za danas, što se tiče, evo da vide ljudi kako ovo naporno, mislim, kako je meni, tako je svima. Za ovo treba ima živaca i treba nešto da vas motiviše. Ja sam motivisan za ovaj meč, eto rekao sam i kod Bože, u vlog koji je snimao, da ne bude da samo pričam njemu, a da neću niđe drugo da kažem. Moj motiv je, normalno, eto, rekao sam, lično protiv Nikole nemam ništa. Tako da, moj motiv ostaje da otvorimo kockice, to jest karte. Motiv mi je isključivo njegov trener, s kojim bi volio da radi meč odmah posle ovoga, što god da se desi. Stavimo rukavice, možemo i bez rukavica, možemo i s parama i bez para. Bez para meni je... Tu je mnogo veći motiv, tako da do njega je, hoće li ili neće, ja dajem ponudu, hoće li se prihvati, ne znam. To je glavni moj motiv zašto sam uzeo meč. Evo, prije smo pričali koliko se drži treninga i šta se radi, ovo ono meni iskreno bez motiva, prije svega za kompeticiju takvog nekog tipa, i motiva novčanog, nemam razlog uopšte da se sa ovim, evo ovamo koliko ima momaka koji će da budu 55.000 puta bolji od mene. Nemam razlog uopšte da se, što bi rekao naš narod, da se oko ovoga zamajam. Ali eto, dobar, Forgi ispoštovao što smo se dogovorili. Postoji neka pozadinska priča, što je jako bitno da je, da postoji. I ja jedva čekam subotu i ne znam da li trebam da dolazim tamo, pošto vidim predikcije da ću da izgubim, da sam kao da sam od šećera ili od šećerne trske, pa će me neko tamo izut, kao kantu. Nemam pojma, vidjet ćemo, ajde, da ne pričam nuk. Vidimo se u subotu i vidimo se na presicu ili na preskonferenciju, ovi koji ne kažu presica, za njih je preskonferencija, a ovi koji ne kažu preskonferencija, presica. Dogovorite se, meni je svejedno. E sad, šta je sad sljedeće? Sljedeći?